Dragi Jovanovi, dobrodošli u mesečno otvaranje tarota za vaš zodijački znak. Porukice za vas su sledeće. Mesec decembar će sa sobom da nosi priliku da osmotrite neke situacije iz drugačijeg ugla i da pronađete snagu u tome. Neko vaše prošlo iskustvo može da vam posluži samo kao neki, da kažemo, putokaz kako da svoje veštine iskoristite na najbolji mogući način, kako da se snađete u određenim situacijama na vrlo efikasan i adekvatan način. Takođe, informacije, komunikacija sa inostranstvom, sa spoljnim svetom oko sebe, površna neka komunikacija, kontakti koji na prvi pogled izgledaju negde nebitno, tako da sad mogu da dobiju na nekoj vrsti značaja. Takođe, vaša intuicija, vaše neko znanje koje posjedujete formalno i neformalno, pogotovo neko intuitivno i instinktivno znanje koje imate u sebi, osjećaj neki koji se stvorio kroz to neko vaše iskustvo koje ste skupili tokom vremena, sada će se ovako pokazati na najbolji mogući način i imat ćete čak i priliku da razvijate neke svoje talente, veštine, da se bavite nečim što znate, što vam je poznato, bilo da ste se za to formalno obrazovali, bilo da je to neka veština i znanje koje ste stekli tokom vremena u svom radu, neko iskustvo koje vam znači prilično. Imaćete priliku da proširite granice nekog vašeg delovanja. Znači, ovo je komunikacija putem medija, znači aplikacije, internet, mailovi i tako dalje, telefonski razgovori može biti, znači sa nekom vrstom daljina. Takođe, dugoročni neki planovi, naravno sad ide i ono svođenje računa, nova godina, šta ćemo raditi sledeće godine, šta želimo da ostvarimo i šta možemo da ostvarimo. Takođe, ovnovi sada mogu da stave sebi na dnevni red da se pozabave sa bukvalno nekim fizičkim mestom gde će da borave ili gde će da obavljaju neku aktivnost. Znači, nećemo svi baš da se selimo negde, ali možemo recimo razmišljati da neki prostor koji imamo oplemenimo na neki način ili da ga, da kažemo, modifikujemo, transformišemo, renoviramo, prilagodimo nekim našim potrebama. Znači, iskoristit ćemo bukvalno neki prostor na najbolji mogući način, možemo mu dati neku novu namenu ili eventualno nešto ono renovirati, ulepšati. Sada, ovnovi koji su osjećali neku vrstu majka samopouzdanja ili ste se onako uhvatili neke rutine tipa u razmišljanju da razmišljate o 5-6 stvari i jedno te isto vrtite u krug non stop, znači sada možete da pronađete izlaz iz toga. Znači sada vam dolazi prilika da tu neku svoju i situaciju i taj neki overthink koji jel, svakog od nas zadesi ponekad, da se to prevaziđe. Znači, nešto će vam pomoći da te vaše misli ostavite iza sebe i da krenete u pre svega neki novi način razmišljanja, posmatranja neke situacije, neke relacije u vašem životu, znači vaš život generalno ili nešto čime se bavite svakodnevno. Znači, to je onako neki light motiv koji će biti ovog meseca decembra, kao što sam rekla. Dakle, osmotrimo situaciju na drugačiji način. Zašto? Zato što se mi već nalazimo u nekom drugom položaju u odnosu na onaj koji smo zauzimali do juče. Bilo da smo sazreli, znači na nekom nivou se promjena dogodila, bilo u našoj fizičkoj realnosti, neke okolnosti nisu iste, znači došlo je tu do nekih promjena, pa sad uviđamo i dobre strane tih nekih novih okolnosti, ili smo mi jednostavno sazreli, nešto prevazišli, pojavile su nam se druge potrebe, znači može da bude nešto i na internom nivou. Definitivno ta neka ograničenja koja imamo i teškoće, koje negde mi sami sebi malkice stvaramo tim nekim overtinkovanjem, nedostatkom samopouzdanja, viđenje, ono, znate, ono, neko vidi problem, neko vidi priliku. Tako da ćete vi sada da sebi stvorite neku priliku tamo gde je do juče i nije bilo. Znači, pronaći ćete način da izađete. Bez obzira da li se ovo nešto dešava na vašem unutrašnjem nivou ili na nekom spoljnjem. Znači, bez obzira gde vam ono zapinje. Što se kaže. Čak i tako neki malo veći problemi tipa finansijske prirode, možda čak i neke zavisnosti, loše društvo, utice i neke informacije koje dobijemo iz medija nekih mogu sada da se onako razreše na jedan dobar i povoljan način za vas. Zašto? Zato što vam stiže neka lepa nova ideja i zato što imate neku podršku ili znate gde da je pronađete. Također, vreme je da skinete paučinu sa nekih
Relacija u svom životu koje ste vi već malkice i zaboravili, sa nekog sistema podrške koji je možda malo zagasio, nema ga, ne funkcioniše baš najbolje i tako dalje. Ali ako imate već neki sistem podrške, sada će onda radi za vas. Sistem podrške znači to su vaši bliski ljudi koji vam mogu pružiti podršku emocionalnog tipa ako vam je potrebna, savjetom, znanjem, iskustvom ili na neki drugi praktičan i konkretan način. Također postoje neke osobe ili institucije čiji je bukvalno posao i svrha postojanja da vam pomognu, da vam izađu u susret na neki način, da zadovolje neke vaše potrebe, obezbede vam neku vrstu sigurnosti, smernica itd. Tako da evo prilike da se pozabavite i time. Pronaći ćete neku vrstu unutrašnje ravnoteže i mira kada iza sebe ostavite, a da kažem i neko crno razmišljanje, ali kad iza sebe ostavite neku vrstu transformacija koje su se dogodile već, znači kad prihvatite realnost kao takvu. Jer ova je situacija da je osoba može da vidi da nešto ne postoji u njegovom životu. Znači da smo mi navikli na nešto, bilo da je način razmišljanja ili navikli smo da se oslanjamo recimo na nekog drugog. I šta ako toga nema? Ili ta osoba nije u stanju da nam pomogne sada, da ne možemo da se oslonimo na nju iz bilo kog razloga. Znači, to je upravo onaj lajt motiv koji se bukvalno ponavlja kroz čitavu ovu priču. Znači, kad vi sagledate neku situaciju drugačije, pokušajte, znači ovdje je jedan trik koji može da upali prilikom nekih, recimo, jednostavnijih situacija, a on kaže da osmotrimo našu situaciju onako kako bi nas video neki ono slučajni prolaznik, što se kaže. Znači, neko ko ni ne zna ništa o nama, a i onako, eto, upoznat. Kako neka druga osoba može da vidi našu neku situaciju? Znači, i onda pogledamo sami sebe onako, da kažemo, otvorenog uma, kao novim očima, kao nova persona. Znači, kako bismo vidjeli? Ovo je situacija kad smo nezadovoljni možda nekim porodičnim odnosima, tipa, znate, ono, svaki novčić ima dve strane. Recimo, na polju kuće i porodice. Živimo možda u zajednici sa svekrom, svekrvom ili nekim ko nam odgovara ili nam ne odgovara. Ali možda se tu krije i neka dobrobit nama. Možda nismo savršeno zadovoljni nečim, ali možda postoji neka vrsta i sigurno da postoji neka vrsta drugog benefita koji mi dobijamo kroz to. Znači, hajde malo da pogledamo drugačije. Možda to nije baš ono što bismo mi htjeli, ali jeste dovoljno dobro i možda tu leži neki neiskorišteni potencijal koji mi možemo da iskoristimo u našu korist. Također, ukoliko smo svjesni da neka situacija na bilo kom životnom polju uopšte nije dobro za nas. Znači, prosto se tu ne vidimo ono, ni za godinu dana, ni za hoćemo dakle da odemo što pre. Onda je bitno da ćutimo, znači da naučimo onu tehniku tišine. Dok sebi ne obezbedimo to neko drugo mesto, bilo poslovno, bilo privatno, bilo na bilo kom životnom polju. I tako ćemo sebi da osiguramo uspeh neki. Naravno, neka međusobna saradnja, također bilo na poslu, bilo na recimo kući, bliskim odnosima, partnerskim odnosima čak. Znači, ovdje mora da postoji međusobna saradnja, razmena energije, dobra energija. Znači, gde se mi pronalazimo, gde je naš dom? Dom su u principu naši ljudi, drugi ljudi koji su tu oko nas. Jeste to i fizičko mesto. Ali da bismo nešto dobili, moramo nešto i da damo. Da li tu postoji taj reciprocitet ili ga tu nema? Koje su naše potrebe ostale nezadovoljene, a koje potrebe možda neko, znači neki naši ukućani, bliski ljudi, poslovno okruženje, znači šta od nas očekuje, a šta mi dajemo zaista, šta mi možemo da damo, koliko je tu nama adekvatno i kakve promjene mi da unesemo da bi nam bilo dobro, da bismo ostvarili materijalni uspjeh. Pre svega time sebi obezbeđujemo neku emocionalnu stabilnost koja nam je potrebna da bismo napravili neki korak u napred. I sada nemojmo dozvoliti da nas nezadovoljstvo vuče negde napred. Nezadovoljstvo može da posluži kao motiv neki. Znači, ovdje mi nije dobro, ovdje nisam zadovoljan, htio bih nešto više i tako dalje. To jeste motiv. Ali konkretna neka akcija mora da dođe promišljeno, isplanirano, u skladu sa nekim vremenom, prilikama koje ćemo i sebi stvoriti. Znači, polako gradimo neko svoje gnezdo gdje ćemo se mi naći. Ako nismo u situaciji, jer nismo svi u situaciji ni da menjamo poslove, ni mjesto gdje živimo, ni ljude sa kojima živimo, znači, u tom slučaju opet jeste stav takav, bar ovih narednih mjesec dana, a to je da sagledamo situaciju malo drugačije, pronađemo sebi neko zadovoljstvo čak
i u tim okolnostima koji nisu najugodnije. Vodimo računa o svojim interesima, negujemo sebe lepo, dok ne napravimo neko gnezdo tamo negde, dok ne napravimo neki jasan plan, dok ne uđemo u neku novu fazu postojanja, dok ne naučimo kako da iskoristimo maksimum iz ovoga što nam se pruža upravo sad. Naravno, ako imamo neka očekivanja od drugih ljudi, previše, možda je vreme da se okrenemo sebi i svojim nekim sposobnostima, svojim nekim, da kažemo, snagama koje leže tamo negde neiskorištene. Znači, onda je pitanje šta mi možemo da učinimo, šta mi možemo da pružimo. I to je negde ono rešenje koje ćete pronaći vi sami, dragi ovnovi, u narednih mesec dana. Hvala vam na gledanju videa i ja vam želim mnogo sreće i uspeha u svemu što je dobro.